Veliko je pitanje da li su društvene mreže opasnije od samog virusa. Društvene mreže koje su zamišljene kao mesto za virtualno druženje i razmenu mišljenja i ideja, postale su idealna platforma za širenje najrazličitijih i najbesmislenijih teorija vezanih za virus COVID-19. Od toga da korona ne postoji, da je sve to laboratorijski virus koji je namerno pušten da bi smanjio broj ljudi na planeti, do svih mogućih teorija o vakcini kao načinu kontrole stanovništva. Kažu da je prosečno provedu na Google 15,5 minuta, a na YouTube-u, dobro, to je ipak video sadržaj, 31 minut. Najviše koriste Facebook, negde oko 3 miliona ima aktivnih korisnika u Srba. Naravno, zahvaljujući beskrajnim individualnim razlikama među ljudima, našim vrednostnim sistemima, našim interesovanjima, strukturom vremena, planiranja, odluka i tako dalje, mi zapravo koristimo na različite načine i crpimo iz tih mreža neke sadržaje. E sad, naravno, možemo da diskutujemo o tome ukoliko imamo jasan kriterijum, šta bi mogli biti prednosti, šta bi mogli biti mane. Vi možete recimo danas u ovo doba da provedete čitav dan gledajući svoj telefon. Dakle, svakih 5 minuta može da vam izađe neka nova notifikacija, može da vam stigne neki e-mail, može neko da objavi nešto na Twitteru, na Facebooku, bilo gde. I prosto mislim da mi generalno sužavamo, to je jedan, znači ta selektivnost naše kognicije postaje dominantna i zapravo nas usmerava na određene sadržaje. Društvene mreže su priča za sebe i one su jedan od ključnih razloga zbog čega se sumnja u sve, uključujući vakcine. Kako gledate na to? Sa najšireg socijalnog aspekta i svega ostalog. Pa kako gledam, ja bi uvek da se obrate stručnom licu, uvek da se obrate svom izabranom doktoru i da njemu veruju. Društvo, svi imamo stav o nečemu, svi polemišemo, ali znate, ja kad svoje deci kažem koliko sam išao u školu, oni kažu, pa tata, ti si išao u školu više nego što imaš godina. Znači, ipak treba verovati struci. A kako gledate na to? Kakav je interes, izvinite sve što vas pitam, ali vi ste mi prava osoba za to, kakav je interes ljudi da šire druge informacije? Da li oni zaista znaju nešto što vi nećete nama da kažete ili je to jednostavno neki drugi interes koji ja ne razumem? Pa ni ja ne razumem. Ni ja ne razumem zašto. Je li iza svega se krije neki interes? Zbog toga vas pitam. Pa ja mislim da nema nikakvog interesa. Interes je da izađemo iz ovoga. Interes je da izađemo iz ovoga, a jedini način je da slušamo struku. Jedini način su vakcine. Pazite, mi smo, zahvaljujući vakcinama, čovečanstvo i dalje živi. I zašto se i dalje to, zašto to sumljamo sad? Pa zato što na internetu možete pročitati da se u vakcinama krije sve i svašta i da to neće biti dobro, da ćemo umirati za određeni broj godina i tako dalje. Pa to je isto kao kad bi ja davao savete kako da poprave kola, ja stvarno nemam pojma ništa o tome, ili kako avion, ili koji je deo najbolji za avion, i da mislim da, ili da mogu da vozim avion, ali ja to stvarno ne znam. Mislim, ne usuđujem se da o tome polemišem. Zaista nije do kraja jasno da li je opasniji virus ili širenje neproverenih informacija o virusu na društvenim mrežama.